Zahvaljujem se, hvala na pozivu. Dakle, naša priča bi mogla bude vrlo kratka. Obrazovanje u Srbiji je u istom stanju u kome je i Srbija. I prosto nemoguće očekivati da postoji neko izolovano ostrvo koje je jako, jako dobro i koje se jako, jako dobro kreće napred u zemlji u kojoj se sve druge stvari kreću unazad. To je, mislim, se samo po sebi razume. Međutim, postoji neke stvari koje su, ja bih rekla, flagrantno loše u našem obrazovanju i koje se desilo u poslednjih godina. Dakle, ja prvo mislim da je skandalozna ideja uvođenja dualnog obrazovanja. Dualno obrazovanje je za one koji imaju malo duže pamćenje zapravo reinkarnacija škola učenika u privredi, koje su bile jako popularne u mojoj mladosti i koje su tada imale smisla, jer je ceo svet bio u fazi razvijene industrijske ere i tad je ta škola imala dubokog smisla. Danas, dualno obrazovanje, odnosno vraćanje na to u 21. veku, kreira radnu snagu za jeftine, dosadne, monotone poslove koji trenutno postoje na tržištu. Drugim rečima, istraživanje u Evropi, ne morate ići dalje, dualno obrazovanje je jako razvijeno u Nemačkoj, Švajcarskoj, Austriji. Obratite pažnju da su to zemlje koje imaju veliki broj gastarbajtera i da je ono namenjeno uglavnom deci gastarbajtera. I ako pogledate strukturu đaka, toga ima u studijama, onih koji su u tim zemljama upisani u dualno obrazovanje, vidjet ćete da to jesu deca gastarbajtera. I naravno, to je s jedne strane tužno, ali dobro, to je sad pitanje socijalne pravde u tim zemljama. S druge strane je tužno da statistike pokazuju da su ta deca koji izađu iz dualnog obrazovanja lakše nalaze posao na tržištu od onih koji izlaze iz klasičnog obrazovanja do 30. godine života. Od 30. godine života njihova upošljivost dramatično opada. Zato što se tehnologija promenila, a oni su naučeni da rade poslove kojih polako nestaju sa tržišta. Dakle, vi s jedne strane, vi u stvari generišete ljude za, uslovno rečeno, nižu vrstu poslova, onesposobljavate ih da se sami dalje razvijaju i onda ih jednog dana učinite neupošljivim. Ja bih rekla da je ceo region ušao u dualno obrazovanje pod ozbiljnim pritiskom Nemačke. To nije ni tajna. To sam čak, ne znam da li se koleginica Koren sa mnom složiti, to sam čula od kolega iz Zagreba takođe. I sad zašto mi kao zemlja, da ne ulazimo u druge zemlje, pristajemo zapravo, mi samo ne da pristajemo da budemo mesto za odlaganje otpada, u nekom fizičkom smislu, mi pristajemo da budemo mesto i za onu vrstu industrije ili tehnoloških poslova koji takođe na neki način predstavljaju svojevrsnu vrstu otpada. To je stvar koju ja ne razumem. I ja moram da priznam, kako god da sam ja neke druge stvari mogla zamerati ministru Verbiću, moment je možda i da se to kaže, on se čovek do poslednje kapi krvi časno borio protiv dualnog obrazovanja. Nažalost, gospodin Šarčević, koji vodi jednu čak i jako dobru gimnaziju, je smatrao da je dobro da deca bogatih sugrađana upisuju dobre gimnazije, a za drugu decu ga očigledno nije briga. I to će ostati, naravno, njemu kao sramota. Dakle, to je ono što je najstrašnije urađeno. Što se tiče samog gimnazijskog obrazovanja, ja u stvari očekujem od koleginice Marković da ona nama na terenu kaže kako to izgleda. Meni se čini da se mi nismo dovoljno modernizovali. Drugim rečima, sve češće je škola mladim ljudima dosadna. Nama, ne mogu reći da smo mi obožavali školu, ali mi smo u školi saznavali neke stvari. Bilo je nekih momenata otkrića. Ove generacije očigledno otkrivaju stvari na drugi način i veliko je pitanje, i to mislim da Srbija možda i nije jedina, pitanje je kako vi danas pristupate toj generaciji
koju već označavaju kao digitalne domorovce, mi dolazimo kao digitalni useljenici ili kako god, kako se vi njima obraćate i mislim da se o tome ne razgovara dovoljno. Ono što je dramatično loše takođe, mi jesmo uveli dualno obrazovanje, ali se niko u ovoj zemlji ne bavi takozvanim STEM-om. STEM je skraćenica za Science, Technology, Engineering i Mathematics. Dakle, to je novi trend koji je pre 15 godina nastao u Americi, prenet u Evropu sa idejom da vi ne možete danas više obrazovati ljude bez jedne kombinacije. Dakle, to nisu predmeti iz nauke, iz tehnike, iz matematike, to su prosto i tehnologije, to je prosto jedan korpus koji se predaje zajedno i gde vi očekuju se dve stvari. S jedne strane stoji teorija da vi ne možete biti spremni da živite u 21. veku u savremenoj tehnologiji ako ne znate ništa o svemu tome. Ne možete razumeti okruženje, ne možete razumeti ni fake news, jer ne znate kako do toga dolazi. Dakle, vi ste prosto onesposobljeni, bez određenog kvantuma tog znanja i pri tome ne mislim na ove, izvinite na izrazu, gluposti koje se sad predaju tipa Pythona, nego je pitanje razumevanja informatike, ne da li ću znati ovaj ili onaj jezik koji će ovako i onako promeniti. Dakle, to je jedan aspekt. Drugi aspekt, imate ozbiljne analize. Koliko tržište će tražiti tih znanja? I ne segmentovanih znanja kao što se to i dalje ovde predaje, nego prosto objedinjenih znanja kroz projekte i tako dalje. Vi danas, pošto pomažem deci svojih prijatelja još uvek, sad već boga mi i unucima, iz matematike, fizike i tako dalje, vi pitate danas dete, jeste učili trigonometriju, on kaže, jesam iz fizike. Dakle, mislim, zato što je to zatrebalo nekoj lekciji iz fizike, pa im je neko nešto objasnio. Jesam iz fizike. Oni uopšte ne mogu da smeste gde se šta od toga nalazi. Nismo, kaže, još iz matematike. Naučili su što ćemo sledeće godine. Mislim, to je ta besmislica. I sad vi imate STEM komitet, STEM časopis u Evropi, šta se radi, kako se radi, razmenjuju se iskustva. Svaka 2 meseca izlaze evropski izveštaj o tome šta se sa STEM-om desilo. Ja nisam čula da ovde neko o tome počeo da razgovara. A kamoli da vidi šta bi mi u gimnazijskom obrazovanju na tu temi mogli da uradimo. Dakle, idemo na dole, ne idemo na gore. Nisamo ni da stojimo, mislim da idemo na dole. To je jedan problem, nisam pogledala na sat, ali evo završću. Što se tiče opšte mature, ja moram priznati da sam ja veliki pristalica opšte mature. Kazat ću vam i zašto. Naravno, vi ćete mi reći, ovo je korumpirana zemlja, jeste, ali su korumpirani i fakulteti. Dakle, nemojte živjeti u ubeđenju da su prijemni ispiti objektivni, a opšta matura će biti korumpirana. Sve je korumpirano. Pitanje da se protiv toga može boriti. Može. Ja imam i dokaz. U onim crnim 90-im, od 89. do 96. smo mi držali prijemne ispite za preko 5000 ljudi za 11 fakulteta univerziteta u Beogradu, objedinjene. Uspeli smo da ih učinimo transparentnim, na užas, naravno, onih koji misle da nije politički korektno, da se svaki kandidat sa svim svojim podacima nalazi dostupan na webu, ali to je bio jedni način da sprečite manipulacije, pa i da sprečite malverzaciju od početka sa unošenjem ocene iz gimnazije, zato što njegovi drugovi znaju koje su ocene, pa ne možete ni tu da... I do kraja ste mogli da sprovedete jedan pošten proces i taj proces je na kraju uništen, naravno sa zakonom iz 98. kao i druge stvari, ali uništen između ostalog i zbog toga što su oni plaćali jedan prijemni na jednom mestu za 11 fakulteta. 11 fakulteta nije htjelo se odrekne svojih para. I mi danas imamo situaciju da oni plaćaju 4 prijemna na 4 fakulteta koji drže na jedan za drugim prijemne ispite pa da vidim gde ću da uđem. Dakle, to je stvar koja je dobra, koja može se sprovede. Ja računam na gospođu Koren, ja znam da su oni imali jako mnogo problema kad su to počeli da uvode, ali to danas funkcioniše u Hrvatskoj, po onome koliko ja pratim štampu, vi imate opštu maturu i niste je ukinuli. I ta opšta matura je
opšte mesto u celom svetu. Dakle, ne postoji ni... Pitanje je kako se ona sprovodi. Na anglosaksonskom području imate one SAT-eve kao standardizovane testove koje polažete na jednom mestu i s kojima se kvalifikujete za upis na univerzitet. U Engleskoj imate A-levele, u Francuskoj i u većini zemalja Evrope imate, u Austriji, Francuskoj, Švajcarskoj, gde hoćete imate opštu maturu i ta opšta matura vas kvalifikovala za upis na fakultet. Znači, to je svetska norma, to je u mnogim zemljama sprovodivo i ja mislim da mi treba da radimo na tome da bude sprovodivo. To se može staviti pod kontrolu, tu se mogu analizirati rezultati, tu se može statistički izdvojiti mesta koja su sumnjiva na korupciju. Na SAT-u se mesta u Americi koji imaju, odstupaju valjda 2 ili 3 standardne devijacije van raspodele, diskvalifikuju automatski, čak se ne ispituje šta se tamo desilo. Ta mesta su nevaževa, jer se tu desila neka neregularnost. Dakle, može se to sprovesti. I čini mi se da je bolje da svi zajedno radimo na tome da se to sprovede, nego da to a priori odbijemo i ostanemo u ovom haosu u kome su zapravo žrtve deca koje se upisuju na fakultete, jer jure veze, jer kupuju, jer podmićuju, jer polažu 18 puta i na kraju se upišu ili ne upišu na ono što su hteli, vrlo često potpuno nezavisno od svojih kvaliteta. Tako da bi ja zaista podržala opštu maturu, ali mislim da Forum gimnazija i svi ostali moraju ozbiljno da se angažuju na načinu sprovođenja tih opštih matura. Jer ono što se dešava sa prijemnim ispitima za srednju školu, koliko god da je sad procedura transparentna, polaganje tih prijemnih ispita je još uvek jako, jako sumnjivo, jer vi položite u školi, jer imate nastavnike koji to... Dakle, mi smo se problema nastavnika rešili tako što smo prijemni ispite držali na sajmu. Rekli su da je to jako nehumano. To je stvarno nehumano, ali kad 1000 ljudi stavite na isto mesto i vidite šta ko radi, niko nije u stanju da pomogne toj deci, jer se vidi da on pomaže deci. Hoću vam kažem, nije to ni jednostavno, ali izvodljivo je. Eto, da ne bude toliko za sad. Dobro, zahvaljujem. Iako ste se vi na neki način odjavili, ja bih vam samo još jedno pitanje postavio. Kada govorimo o reformama, da li tičete... Zaboravila sam jedno, podpitanje vaše je bilo ko je tu odgovoran. Pa ste, ne mogu biti odgovorni nastavnici sve dok vam je sistem potpuno centralizovan. Dakle, ja naravno mislim da bi škole mogle da se same razvijaju mnogo bolje i da mnogo bolje sebe reformišu kad bi im država to dopustila. Ali, pošto se naš sistem stalno steže, umesto da se širi, odgovornost je naravno na državi koja neće ništa da pusti. Ali odgovornost je, ja moram da vam priznam, na državi od 2000-te. Jer sam ja sedela u ministarstvu u kome se sa partijske liste su se imenovali direktori gimnazija i osnovnih škola. Tako da, i tu se ništa nije promenilo. Sad ja mogu da kažem da je naša lista imala bolje imena od ove sadašnje liste, ali verujte, to je mizerna razlika. Prosto taj sistem ili ustanovite ili ne ustanovite. I kako se menjala partija iz koje je ministar, tako su se menjali i direktori gimnazija i osnovnih škola. I to naravno a priori oduzima mogućnost školi da se reformiše. Pa dobro, možda su i direktori menjali partije, ali mislim sve jedno. I to je princip protiv koga se mi nikad nismo izborili. Jer to je bilo pitanje na koje sam zaboravila, ali vi možda imate još neko. Jeste, ali sam hteo još jedno pitanje koje se tiče ocenjivanja. Ocena je, što bismo rekli, nužno zlo. Koji bi vaš bio predlog ili neka ideja, kako motivisati učenika da ne uči za ocenu, već za znanje? To je problem sa kojim se suočavamo, zapravo suočavaju svi koji su zaposleni u prosveti. Možda je na univerzitetu malo drugačija situacija. Nije mnogo. Bar nije bilo u moje vreme, ne znam sad. I samo da ne bi Dubravku i ovo možda su se popravili. I Ognjen, izvinjavam se, Ognjen. Dakle, vidite o čemu se radi. Ja prosto mislim da taj problem je
rešiviji nego što smo mi spremni da prihvatimo. Ako vi učenike pitate usmeno ili im dajete testove na kojima oni moraju da pokažu znanje, oni će učiti za znanje. Drugo je pitanje što ja njemu uradim 3 rutinska zadatka iz matematike i onda mu dam 3 slična na pismenom. Onda on zaista ne zna ništa. Odnosno, zna ta 3 rutinska zadatka. I tu je u stvari, dakle, stvarno mislim da je u tom pristupu problem. Vi imate fantastičan tekst, se pojavio, sad meni je matematika bliska, čoveka radilo se onim otvorenim kursivima, koji je rešio da predaje matematiku tako da ispredaje teoriju i da ne uradi ni jedan primer, nego da im da zadatke. I bio je zaprepašćen koliko je to problem. Dok se, naravno, oni nisu navikli da prosto isteo, da ja moram razumeti o čemu se tu radi da bi ja to mogla da primenim negde. Sad, u kojoj meri naši nastavnici, ja opet gledam u gospođu Marković, imaju prostora za tako nešto? U kojoj meri, pa ste prvo bi zabranila roditeljima dolaze u školu, u kojoj meri ja ocenjujem đaka i razmišljam da li će onaj doći da me psuje, da me tuži kod direktora, da me optuži za ne znam šta, ne razumete, dakle, ti ljudi nisu slobodni da ocenjuju, a neki su i koruptivni, što se naravno u razredu takođe vidi, tako da je prosto problem ocenjivanja je problem koji se može rešiti jedino našim izmenjenim pristupom ispitivanju učenika. Ali da li to možemo da uradimo, da li imamo dovoljno slobode za to i spremnosti, ne znam. Dobro, zahvaljujem.